Branka, zašto ste Bekimu rekli da je premlad za vas kada ste ga kad vam je prvi put, kad vas je prvi put pitao pa zato da budete njegova devojka? Zato što u odnosu na ono šta sam ja mislila, šta ja još treba da saznam, da doživim na jedan put, sad ja osjećam da se meni Bekim sviđa, ali nije mi bio još neko, jer ako ćemo da krenemo, onda treba to sada vodi ka nekoj vezi, a ja još ko onaj leptir želila bi da, da tako što... Koliko godina ste tada imali? Pa imala sam već, završila sam već akademiju, znači imala sam 22-23 godine. Nije to još bilo vreme za neku vezu. Da. Da. To je još bilo za saznavanja.